Kao što to obično biva pred kraj godine, dodeljene su godišnje nagrade Svetislav Milić Mladima od srca organizaciji, humanitarnoj organizaciji Nađi Rula iz Niša. Jedan od dobitnika jeste i osnova škola Radoje Domanović, koja je ponela titulu za instituciju godine i to uz matematičku gimnaziju iz Beograda. Moja vaša gošća jeste direktorka osnovne škole Radoje Domanović iz Niša, gospođa Dušica Tričković. Dobro jutro i dobrodošli kod nas. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, rekoh, nagrada za instituciju godine znači ovakvo priznanje. Pogotovo kada pored sebe imate jednu matematičku gimnaziju iz Beograda. Pa kad bismo uporedili našu školu i Niš sa matematičkom gimnazijom izuzetno prestižnom i uspešnom iz Beograda, zaista je i to dodatna satisfakcija i dodatna privilegija biti u društvu nagrađenih. Ali je i zaista lepo biti u društvu mladih perspektivnih osoba, naših novih nada koje su dobile nagradu. Moramo da pričamo malo o samoj manifestaciji. Mnogo je bilo lepo da vidimo tako mlade i uspešne ljude na jednom mestu, jer nije to česta slika baš kada smo mi u pitanju, ali toliko mladih i uspešnih ljudi na jednom mestu, zaista veličanstven osjećaj biti tamo. Veličanstven osjećaj i zaista hvala Jovanu Miliću što je prepoznao da našem gradu i našoj državi u stvari je neophodna podrška mladih ljudi, perspektivnih ljudi, naučnika i svih mladih koji će preuzeti odgovornost jednoga dana u našoj zemlji i što ih je tako okupio na jednom mestu i dodelio priznanja. Nikada mladima nije dovoljno jasno koliko su uspešni, koliko su u svom poslu dobri, ako im neko od autoriteta to i ne prizna glasno, javno, pogotovo ovako pred publikom i pred medijima. Koliko vam znači ova nagrada? Znamo da je u životu važno da vas neko pohvali, pa da se osjećate i bolje i nadahnutije. A koliko znači kada dobijete nagradu, pa onda svi mogu i da čuje i da vide šta to vaša škola radi, na koji način ona reprezentuje grad Niš u zemlji ili u svetu? Da. Mi smo zaista jedna skromna škola što se tiče pohvala i nikada sebe ne hvalimo sami svojim rezultatima. Ja sada moram da vas prekinem, ali dobijate nagrade. Dobili ste i nagradu 11. januar, to je najveće gradsko priznanje. Da, dobili smo nagradu i Sveti Sava, najviše priznanje u Republici. Zatim orden cara Konstantina, sinoda pravoslavne crkve, na predlog našeg vladike, gospodina Arsenija. Ali dragi su mi nagrade zato što se ne nominujemo sami, već sve te institucije prepoznaju naš rad, prepoznaju sve ono što mi dobro radimo za decu, prepoznaju značaj obrazovanja, pa su te sve nagrade dodatno i značajnije za nas i čine nas srećnim i naravno motivisanijim da radimo dalje. Zaista je teško nositi tu odgovornost. Sada nisu dozvoljene više greške, nisu dozvoljeni propusti, jer je nagrada samo jedna odgovornost koja sve nas tera na jednu pozornost, mislim i na zaposlene, i na decu, i na roditelje, i neke sitne greške, pa tamo posle i veće, jednostavno nisu dopustive. Sada se od nas očekuje uvek više i bolje. I češće se uoče kada ste nagrađeni, pa onda kažu samo čekamo nešto što nije dobro da... Sada smo pod lupom, sada smo pod lupom. Od ograde, od kapije, pa nadalje ulazak u dvorište, sve je pod jednom velikom lupom da se vidi koji su bili kriterijumi, zašto je nagrada dodeljena. I naravno, mi kao narod smo skloni... Zašto je komisija odabrala baš vašu školu? Meni je drago što Jovan Milić prati naš rad već dugi niz godina. I sajt i Facebook stranicu koju imamo i gde redovno objavljujemo sve naše aktivnosti. Nijedan dan u školi ne liči na prethodni. Mi u zadnjih 5-6 godina nijedan dan nije bio običan u smislu realizacije obaveznih nastavnih ili vannastavnih aktivnosti. Uvek je tu neka nova akcija, neko novo događanje, obeležavanje značajnih datuma ili realizacija nekog projekta ili
pomoć našim najugroženijim porodicama. Tako da je zaista naša škola živi tim duhom zajedništva, osjeća i prepoznaje potrebe i roditelja i naravno nastavnika i učenika i u skladu sa tim deluje. Mi maksimalno koristimo svoju autonomiju, ne oslanjamo se samo na obavezne programe rada koje propisuje ministarstvo, konkurišemo za projekte na nivou i zemlje i dalje i na taj način ostvarujemo zaista ogromne mogućnosti da pomognemo rasti razvoj škole i unapređenje standarda škole. Meni je najdraže kada čujem da organizujete neke humanitarne akcije i učite decu da pomažu jedni drugima i često su te humanitarne akcije kod vas i to je ono što bih ja volila da istaknem i to je učenje pravim vrednostima pored svih onih drugih stvari u školi. Upravo tako. To nam je i misija, učenje kroz sistem pravih vrednosti, jer mi smo na kraju i odgovorni da u svim izazovima i iskušenjima decu i kada greše i kada se poljulja sistem i kada su u dilemi, da vratimo na onaj pravi put. Najvažnije nam je u stvari ovaj vaspitni deo koji je temelj i za obrazovni deo. Obrazovni će moći u toku školovanja i života da nadoknade, nikada nije kasno i mi stariji učimo. A ovaj vaspitni je zaista važan i temelj je uopšte svih životnih i izazova i svega što ih čeka. Na što ste vi najviše ponosni kada pogledate dugu istoriju škole? Neki ljudi bi rekli ponosni smo zato što smo renovirali nešto ili smo odradili fasadu ili smo sredili infrastrukturu. Da li ste zapravo najponosniji na to kada se okrenete i vidite da ste stvorili dobre ljude? Upravo tako. U početku smo zaista bili tako srećni kada se okreči neki zid ili zamene toalet. I to je važno. To je važno i to je osnov stvoriti prijatno okruženje deci. Ali to mnogo i ne zavisi od direktora. Naravno da zavisi da se zahteva, da se traži, da se prepoznaju problemi i sve. Ali to je samo jedan delić rada škole, direktora škole. Etos, kao što ste i sami prepoznali, je najvažniji, a on je zaista dobar u školi Radoje Domanović. Mi, kao što rekao, dišemo duhom zajedništva, roditelji, nastavnici i učenici. Prepoznajemo probleme. Ukoliko je sada pogotovo u ove krizne situacije bilo je dosta gubitaka porodičnih roditelja ili bližnjih. Tako da smo svi solidarno učestvovali i u materijalnom smislu, a i uopšte u pružanju saosećanja i empatije i te psihosocijalne podrške koja je jako važna. Ne samo učenicima, nego i roditeljima. Zaista vlada jedna solidarnost. Sada će neko reći da je sve to tako idealno. Naravno da nije. I mi smo živi ljudi, imamo puno iskušenja i puno i privatnih problema, ali ovo nam je osnovni moto da živimo duhom zajedništva i da budemo solidarni. I između ostalog da uklanjamo razlike, jer ono što vi ste jedina škola u Nišu koja je uvela nošenje uniformi. I to je mnogo lepo zato što sve više deca gledaju ko ima kakve patike, ko ima kakvu garderobu i tu se stvaraju razlike koje kasnije vode u neke dublje i veće probleme, dovode čak i do vršnjačkog nasilja. Vi ste tu rešili da stavite tačku i da se te razlike uklone, da bar deca u školi budu jednak. Da. Što se tiče uniformi, malo nas je ovo vreme poljuljalo, pa redovno i dosledno ne pridržavamo se što se tiče dece. Ali što se tiče nastavnika, mi svi nosimo uniforme i mislim da smo i po tome različiti od drugih. Jer nastojimo da jednakost u stvari stvorimo gde ona može i gde je prihvatljiva i gde gaji neki novi sistem vrednosti. Mi smo jednaki po odevanju, ali smo različiti po stilovima svoje nastave, po stilovima obraćanja deci, ali druge zaista druge stvari su nam jednostavno
sporedne. Što se tiče tog jaza između dece, tako je. I način oblačenja, i taj neki prestiž mobilnih telefona, odevanja i svega, stvara jaz među decom i baca u senku njihove prave vrednosti, a to su postignuća. Tako da smo i uveli zonu bez mobilnih telefona, ako se sećate, pre nekoliko godina, koja i dalje živi, tako da naši učenici u vreme nastave, u vreme odmora ne koriste mobilne telefone. Ne samo učenici, nego i mi nastavnici kao njihov primer i uzor, jer pravilo ne može da se selektivno primenjuje, naravno. Dobro. Mada tu, znamo da kažemo, pravila su tu da bi se kršila, ali morate da budete uzor. A mi smo tu da pratimo i da dosledno u stvari... I može da se živi bez telefona u školi, vidimo. Može, može da se živi, zaista. Prepoznali smo da su se deca mnogo otuđila, da su više na telefonu, da žive u tim Viber grupama i društvenim mrežama. I da se sve što se desi preko Viber grupa prenese posle u učionicu i u samo školu. Tako da nam mnogo gubi energiju razrešavanja tih sukoba koji se nisu desili u školi, a u stvari preneli su se na školu. Zato nam je lakše da telefoni budu u torbi i da posle časova deca ih koriste, a u školi su da uče, da slušaju 45 minuta, da prate gradivo i da međusobno komuniciraju. Jako nam je važno. Međutim, ova korona nas je ponovo vratila tom online svetu, svetu tableta, mobilnih telefona, računara. Kako je organizovati nastavu u doba korone? Pretpostavljam da nije ni malo lako. U početku nam je zaista bilo, one prve godine, jako teško kada smo naglo krenuli u online i učenje na daljinu. Bilo je tu dosta problema i sa probnim završnim ispitom koji je bio online, a posle i neposrednim putem. Nismo imali dovoljno digitalnih kompetencija, ne samo učenici, već i mi nastavnici i roditelji. Tako da je zaista, zaista bilo teško održati nastavu. Jeste pomoć i alternativa, odlična nam je bio RTS, gde su učenici mogli da prate program, ali mi smo tek naredne godine preko Google Meet-a u stvari formirali učionice i uspeli da realizujemo nastavu na daljinu. Međutim, tu se pojavio novi problem, nedostatak tableta, nedostatak laptopova, pa smo konkurisali za jedan divni projekat UNICEF-a, Ministarstva prosvete i Zavoda za vrednovanje kvaliteta vaspitanja i obrazovanja, koji se zove Premošćavanje digitalnog jaza za najugroženiju decu, i dobili smo 63 tableta i 4 laptopa. Dodatno, uz druge projekte, imamo još veću nabavku tablet računara. Tako da smo mi u ovom trenutku imamo oko 150 tableta koje možemo da koristimo. Neke smo čak dali učenicima da koriste kod kuće. Neki su poklonjeni, neki su dati na revers, a neki stoje u školi, jer u školi imamo možda jedini u Nišu i Niška Banja, čini mi se da ima, klub za učenje i digitalnu biblioteku. Znači, kao što uzimamo za uslugu knjige, tako i ove tablet računare. Često možemo da čujemo veliki udar korone na privredu, veliki udar korone na ekonomiju, veliki udar korone zapravo i na obrazovanje, jer znamo da budućnost leže u tim mladim ljudima koji su ovde ili van zemlje, sve jedno, ali potekli su iz naših škola. Koliko je ovo veliki udar za čitavo obrazovanje? I šta su nam pokazala deca na prijemnim ispitima, kakvo je njihovo znanje, da li su uspeli da dođu do tog nekog nivoa, kakav je bio ranije? Još uvek nemamo tačne podatke. Mislim, ja mogu vam reći da je, naravno da je udar, da su manja postignuća, da nismo uspeli sve, zaista. Ko kaže da smo uspeli sve da savladamo, to je prosto bilo nemoguće. Međutim, posledice u znanju će se tek kroz školovanje, u stvari, biće vidljive.
Za sada jesu vidljive i jesu merljive i mi na osnovu analize postignuća, evo sada i na tromesečju, već analiziramo koliko je u stvari i zbog nastavnog kadra koji je takođe bolestan, su bili inficirani pa je bilo nemogućnost i naći adekvatnu zamenu, tako da smo svi interno i menjali i profesore matematike koji su bili deficitarni, profesore fizike, učitelje na Zavodu za zapošljavanje. Nemate sada nijednog neangažovanog nastavnika fizike, hemije, informatike i učitelja. Tako da će posljedice tek biti vidljive. Na završnom ispitu mi nismo bili zadovoljni kako su naša deca uradila. Jesu svi upisali prvu želju, jedno 10% njih drugu želju, što je ogroman uspeh, ali kvalitet znanja koji su pružili, zaista taj treći nivo, zaista ne možemo baš mnogo da se ponosimo. Uprkos organizaciji pripremne nastave i na daljinu, a neposredno i u školi. Čuli smo da je veoma teško naći zamenu, čula sam da se i drugi direktori žale da nema dovoljno nastavnika i profesora. Da. Kako ste vi, kako izdržavate ovaj udar korone, kakva je situacija sa decom i da li je ovaj raspust presekao koronu kada su deca u pitanju, da li ima manje obolele dece nego što je to bilo pre raspusta? I solidarnost i među nama, direktorima, takođe vlada. Mi imamo svoju Viber grupu i gde razmenjujemo informacije i pomažemo kolegama direktorima oko zamena i angažovanja zaposlenih. Međutim, vrlo često se dešava, kao što rekoh, matematika, učitelji, da su ti kadar deficitaran, tako da mi u okviru naše 40-časovne nedelje menjamo odsutne radnike. Ne kažem da je to kvalitetno rešenje, pogotovo za starije razrede, za učitelje je potpuno adekvatno. To su i stručni saradnici koji menjaju, bibliotekar takođe, ja, tako da ne dozvoljavamo zaista da deca sede sama ili da nemaju neki čas. Što se tiče same korone, u našoj školi od 826 učenika imamo 24 učenika koji su u izolaciji, 19 imaju infekciju i 4 nastavnika takođe. Ali ovo su podaci koji su bili još pre raspusta, tako da ako sada radimo analizu novo zaraženih, za sada, hvala Bogu, od ponedeljka pa nadalje novo zaraženih nema, odnosno 4 učenika koji su prijavili samo izolaciju zbog kontakta. Da bome zbog porodice, verovatno da ima nekog u porodici. Evo za kraj moram da vas pitam šta sve to nedostaje školi i šta to planirate da radite u narednom periodu. Znamo da je grad i da je Skupština donela odluku da su vam finansijski pomogli da jednom trenutku renovirate školu. Šta je dalje u planu da se sredi, da li uz pomoć grada ili uz pomoć projekata, to ćemo vidjeti, ali šta je ono što je prioritet? Grad zaista ima sluha i ulaže u škole. Imamo na mesečnom nivou i sednice, tako da smo u permanentnom kontaktu sa gradonačelnicom i sa našom većnicom za obrazovanje. Što se tog dela tiče, one su sagledale potrebe škole. Međutim, ono što je goruće u našoj školi i što nikako da uspemo da uradimo je bezbednost školskog dvorišta i igrališta. Zadnjih 30 godina se jako malo ulagalo u dvorište. Ulica, znate da je izuzetno frekventna, da ima mnogo ulaza i pristup je dozvoljen, tako reći, svima. Tako da preko vikenda zaista imamo velikih problema oko oštećenja i mobilijara i klupica i veliki... Tako da nam je sada to prioritet broj jedan, da dvorište bude sigurno i podsticajno mesto za rad i učenje, pogotovo što imamo i učionice na otvorenom. Tako da jedna dobra ograda će u stvari nama prebaciti odgovornost da održavamo sve što je u našem dvorištu.
Da li ste već razmišljali o tome šta je neophodno da bi se taj problem rešio? Pa mi imamo projekat. Da su potrebna velika zadnjih, ulaganja ili ne? Oko 5 miliona je po projektu predviđeno minimalno za ulaganje u sportske terene i u ogradu dvorišta i koji podrazumeva i dve učionice letnje. Međutim, kao što rekoh, zadnjih 15 godina nikako da se to i ostvari. Ono što je važno, bit ćemo strpljivi, bit ćemo uporni i važna je i solidarnost, jer u mnogim školama je možda i gora situacija, pa tako da treba biti ipak i malo tolerantan i sagledati i biti kolegijalan u svemu. Hvala vam puno, gospođo Tričković, na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.